moja poruka je da je naše nasljeđe veoma vredno, da treba da ga poštujemo, treba da nasadimo ono što su nekadašnji majstori izuzetno dobro radili, a to je da kreativno prerađuju uzorne principe. Nekako najbitnije u tom postupku projekta u kulturi. Naravno, poništiti neku prošlost i poništiti društvo, pa s tim u vezi mislim da bi trebalo sistem obrazovanja nekako ubaciti nešto što će decu naučiti da treba da poštuju našu kulturu, naše društvo i sve naše specifičnosti. Ja sam ovako gledao kroz iz ugla ruže i to je bio neki način mog preobražaja. Večerašnji panel je nazvan simbolično alhemija arhitekture i umjetnosti i zaista mislim da arhitektura može promijeniti nečiji život ili društvo uopšte. Nisam mogao da čekam da se to dogodi samo od sebe, nego sam eto zamislio kako bi to bilo kad bi ti objekti izgledali onako kao objekti kojima se poklanja pažnja, da nema klima uređaja, da nema okoline koja smeta tom ambijentu. I to je moja predstava i nekako su mi sad svi ti objekti lepi. Moj pogled je zasnovan na toj nekoj ideji i zbog toga ne bih mogao baš da kažem kako je njihovo realno stanje, a možda to neću namjerno da uradim.